Evo ljudi, kako smo rekli, večeras malo razgovaramo u srednjem prstu sa Demijanom. Demijan je tu na vezi, čujemo li se? Halo, da, tu sam ovdje. Znači, dobro nas čuješ, to je dobro. Kako si drug, šta se radi, kako je vrijeme u Beogradu? Evo tu u studiju nešto stani, teško, moraš malo da smanjiš, ne čujem ga ništa. Tu sam u studiju sa Tobijem i Mjanom i tako ništa problema. Pozdrav ekipu iz Sarajeva. Da, iz Sarajevo, pozdrav. Dobro, hajde, nećemo ti... Evo i on ima gotovo do jaja. Nećemo ti puno uzimati vrijeme da malo popričamo. Evo recimo, nakon 7 godina, nakon što je ekipa stigla, VIP izbacuje singl koji najavljuje vaš novi album. Stvar se zove Uzi lovu, ko je producirao, zašto je baš ta stvar izabrana kao prvi singl, kakve su prve reakcije ljudi? Pa, biti radi od sobi, to je sad kao konačno se dešava, jeli, kao mi smo sad krenuli u tu kao online kampanju za početak, pustili smo tu stvar, za će se raditi spot i ne znam, mislim, dosta su pomešana osjećanja sad, jer taj album je pun raznih nekih pesama i jako je bilo teško opredeliti se sad za pravu stvar, jer više ni ne znam za koga praviš muziku, ali nema veze. I pošto smo ceo taj album nekako po sopstvenom nahođenju radili što se nama sviđa, rešili smo da prva stvar ipak bude malo više za ovu neku našu ekipu, rap ekipu, za te ljude koji stvarno i posle 7 godina čekaju VIP. Ja mislimo da je ta stvar onako dosledna i da nosi dosta toga što VIP jeste, a je nekako samo po sebi je objašnjenje zašto nas nije bilo 7 godina, tako da... Pa upravo sam te tako nešto i teo pitati. Prema ovoj stvarci reklo biste da ste zadržali taj malo tvrđi VIP zvuk koji je bio prisutan i na prvom albumu, te se stiče utisak da je ovo baš za ljude koji vole taj klasični VIP zvuk. Da se slažeš s tim? Apsolutno, mislim, znaš šta, hip-hop je sada mainstream i sve ti je dozvoljeno da radiš i potpuno je na tebi kako misliš da dopreš do ljudi, znaš o čemu ti pričam sad. Imaš razne opcije kako hoćeš da praviš to stanje. A mi smo htjeli to izbacimo, nismo očekivali sad neki boom od ovoga, ali jednostavno da nekako ohladimo te rap glave koje su čekale to toliko. I imate li neki feedback, da li je ova stvar na nivou nekih stvari sa prvog albuma? Pa znaš kako, svako ima neko svoje, mislim, i mi kad slušamo album ovdje, ova ekipa koja, razumeš, se vrti oko toga, svako ima svoju neku pesmu, razumeš, i svako, i sad jedino što kao, ja ne znam šta ljudi očekuju posle 7 godina, sad možda svako ima neka drugačija očekivanja i ne znam šta, ali mi smo se stvarno potrudili, dali smo koliko smo mogli u svakom pravcu, sadržine tog albuma, tako da, ja mislim da će to da prođe dobro. Feedback je dobar, uglavnom ljudi, ja mislim da su ljudi malo zaboravili kako zvuči taj rap, tako da mislim da je ovo dobra adaptacija na ono što ih čeka. Reci mi. 20. oktobra. Znači 20. oktobar, dobro. Dan oslobođenja Beograda. Kada možemo očekivati drugi singl, koja će to biti pjesma? Koja je produkciju radio? Za sad se radi na tome da će za hrvatsko tržište da bude pušten jedan drugi singl kao prvi singl. Tako da će to verovatno biti prvo sljedeće što će ljudi moći da čuju u narednih, ja mislim, 10 dana. Ali ono gde će glavno zvezanje da bude dok ne izađe album i ostalo je taj YouTube kanal naš, mislim ljudi mogu to da isprate. Tu će biti gomila materijala dokumentarnog i svega što smo radili zadnjih 7 godina i iz Doba City-a i onog prvog i kao cele akcije i tu će biti premijere spotova, neki ekskluzivni intervju i tu ćemo nekako da održavamo kontakt sa ljudima po najviše, tako da to bi ljudi trebali da isprate. Dobro, reci mi, ekipa stigla je imala, ako Riba Drolja postane jedan klasični hit, tako da kažem, za malo širu publiku, da li će sa drugim singlom nastojati da ponovite možda takav uspjeh? Ne, ali imamo jednu takvu pesmu na albumu koja je u tom maniru potpuno i mislim, mi se zajebavamo, to je pesma za ciljnu grupu od 12 do 16 godina. To je ova glavna ciljna grupa, ništa loše ne želim da kažem, ali ljudi moraju da shvatiti između ostalog da smo mi sad 7 godina stariji, da je malo teže da pravimo sa neku muziku, tako da u principu imamo jednu stvar, neću da pričam, ali tu će ljudi prepoznaće odmah jedna koja je taj kalibar i koja mislimo da će verovatno da zaživi kao ta, ako bude izašao album, odnosno to kakav feedback bude bio, vidjet ćemo da ćemo raditi neki video za nju i tako dalje, ali u principu mislim da je zvuk ceo na albumu i cela priča onako dosta
u jednom posebnom pravcu, tako da nemamo te aspiracije da ciljamo sa nekom pesmom nešto previše, kao evo to je ta pesma. Da li to znači da niste bili toliko opterećeni da napravite taj uspjeh sa ovim albumom koliki je napravio onaj album? Pa, znaš šta, meni je to zastrašujuće u jednu ruku da mislim posle 7 godina mi faktički i dalje nastupamo i razumeš kao ljudi nas imaju i dalje kao postoji ta neka priča, fama oko svega toga, tako da ne znam, mislim, kako bih ti rekao, nemamo visoko očekivanja, mislim, nemamo očekivanja u tom pravcu sad ćemo mi kao i to. Mislimo da će album dugo trajati, da će svako pronaći svog favorita i da će, mislim, ko je voleo VIP voći ga i dalje, sad je to sve samo mnogo veće, unapređenije, zabavnije, dublje, interesantnije i sve ostalo. Jebi ga, kad smo radili ja sam imao vrste, kad smo počeli album 17 godina, 18 godina, razumeš, tako da malo je druga dimenzija sad. Da. Evo, malo prije spomenuo datume, daj mi nekih informacija o živoj istini, datum izlaska, koje sve... Ne mogu ništa da vam kažem, ljudi moraju da shvate jednu stvar, ljudi ne živimo u Americi, vrate, znači nema kao 17. kao ujutru, jer tebi kad stignu diskovi, kad prođe čitav proces drkanja svega, dok ti to distribuiraš, drndaš u jedan dan može bude u jednoj radnji, drugi dan u drugoj radnji, znaš, moraju ljudi da shvate to da to kao kad će biti album, to je jedan period od 10 dana, ali po onome što ja zadnje znam je da će 20. oktobra biti kod nas. Da. Ja mislim da će od 20. oktobra pa nadalje u nekim periodima moći da se kupi na raznim nekim mestima i da će, mislim, biti u distribuciji i prodaji, tako da ja cenim, ajde da ne bude sad baš, pošto sam slago 350 miliona puta da lažem još jednom, ali ajde kažemo do 10. novembra da će da bude. Što se tiče produkcije, ko potpisuje to? Potpisuje, šta? Ko potpisuje produkciju na albumu? Šalim se, pa najviše je radio, Tobi je radio 8 komada, ko ne zna za Tobija, taj će da sazna, neće da pričam. Tobi, Vanja je radio isto, je toliko, ne znam ja sad, Vanja, još Majer ima jednu stvar, Dada ima dve i Misti ima jednu stvar. Je li tako? To je to. Za koga izdajete? Izdajemo za Basiviti kroz Maskom, jevi ga, radimo tu distribuciju i te neke stvari, to su jevi ga sad stvari koje tako funkcionišu, mislim, oni rade sa dosta tih repera i kao tu postoji neka kultura oko toga, ali u principu bedan je taj biznis, razumeš, ali kao ko bude teo da čuje muziku, nabavit će već nekako i doći će do njega. Dobro, u vrijeme kad ekipe i Basiviti, a pored vas dvojice je tu bilo još dosta jakih imena sa srpske scene koju je nekako doprinijela i tom vašem hajpu. Ko su ti ljudi s kojima danas surađujete i da li misliš da će živa istina pokrenuti neku lavinu repa u Srbiji novu? Ne znam, mislim da će malo da restartuje ljude, malo će da čuju da postoji nešto što je i dalje hip-hop, ali u nekoj svojoj onako čistoj formi i kao to je taj neki karakterni, ulični, razumeš, hip-hop koji je kao onaj, da kažemo, pravi, jeli? Da. A što se tiče ljudi koji su bili tu i ljudi koji su sad tu i tako dalje, mislim, mi smo se seli na produkcijsku kuću više kada se bavimo tom produkcijom jer je na nekim raznim stranama, ali izdavaštvo je toliko neprivlačan biznis u ovom trenutku da o nekim daljim izdanjima i to ne razmišljamo puno. Sada najviše radimo sa ljudima koji su nam ovako bliski i sa ljudima s kojima možemo se skontamo i tako dalje, jer mislim više nismo na samoubilačkoj misiji ko pre 10 godina da idemo i draftujemo kao najveći talent i tako dalje, jer to što je neko talentovan ne znači da baš može da funkcioniše. Da. Da li si imao priliku da čuješ neke albume koji su izašli u zadnje vrijeme kao novi album THC-a ili Fuizin Jiggle i Hip Hop 2? Da li sam mogao, pa THC sam i kroz ruke prošlo. Znam, zato te pitam. Šta misliš od toga? Šta ti se sviđa od toga što sam spomenuo? Novi album Ajsa i Bane. To nisam slušao, vidio sam onaj single, nisam normalno, u pičku ga je jebalo. To je dobro. To je baš dobro. Hip Hopium 2? Ko? Hip Hopium 2, Blica. Hip Hopium 2, pa slušao sam to, ali čudno mi je to, ne mogu. Ja do jedne godine, od jedne godine mi više, njega muzika mi je nešto otišla mi u neke podpravce, ekstreme, ne mogu to.
Nije što je džus, nego generalno ne mogu.